Evo, insajder priča čovjek, priča iz prve ruke. Minut, dva da nakucamo. Znači, šta je bilo preselio si se u Mitrovicu. Da, prišao mi za vreme terapije, prišao mi čuvar i kaže, Zini, ja mu kažem, nisam ti ja konj, bre, da ti zevam, bre, si ti normalan, bre, kaže, šta si rekao? Ja kažem, bre, ne, zevam, sam ti juče zevao, bre, ti zevam ponovo, nisam ti konja da ti zevam. Kaže, on siđi dole kod nadzornika, znaš. Vidim ja, uzeo on ključeve i naštrio se, hoće da me bije. Dobro. Ja mu kažem da dobro, nemoj, rekao, to da radiš, znaš. Nije, rekao, ljudski, rekao, znaš. Pijem svoju terapiju, rekao, nema šta, znači. Krenuo on, digni majicu i kao da me udari, a ja svo vreme držim ruke iza leđa, da ne bi bilo napad na službeno lice, da sam krenuo rukama, on bi rekao napad. A hoćeš da se neutrališaš, da. Da. I on kaže se, izvini komandire, kao, tako se kaže, kao. Ja kažem, stvarno mi se, rekao, stisao mi stomak, sere mi se, rekao, moram gore, rekao, soba. Pa kao, sad ću da stojiš tu 10 minuta, rekao, stvarno mi se sere, žuri mi se gore, rekao, baš me pritislo, kaže on, ajde, idi. I ja mu posle idem na ručak, vidi, ima navrzo se on na mene, znaš. Kada ide, vraćam se ja sa ručkama, pošto moraju se po dvojice idu, vraćaju se iz kuhinje. I kaže, ima namerno stoji broj i ja kažem namerno, pa a znam da živi tu okolina Mitrovice negdje. Ja kažem, morat ću da ostanem, rekao, tu, rekao, 3-4 dana u Mitrovici, zvaću, rekao, ove drugari Zemuna, rekao, napravimo neku žurkicu, okrenemo neko pras, ispečemo roštije, rekao, i rekao, bit ćemo tu 4-5 dana, rekao, tamo, rekao, da vidimo, da posjetimo neke drugare tu i tako, znaš. Rekao, neće nas mnogo, 7-8 će nas biti, znaš. Doći oni iz boje kola, znaš. Treniraju momci, ali nije to bitno kao... Da, ne, bitno je ćevapi i prasi treba da se okrenemo, znaš. Hoćemo žurku, pa onako pijani da posjetimo, znači, kad se napijemo, naduvamo, onda da posjetimo, da vidimo drugare, prijatelji, koga znamo i koga ne znamo, znaš. Od tad... Dobar dan, Nenade. Dobar dan,